se očekuje samo da bude popreko. Pucaj drugi. Sad. Može. Gdje se nastojiš? Čestitam, grafe. Rebice poletalo. Sada ćemo pogrediti čelo od ovog i od mog krivog. Ovo je stariji. Da, garantovano. Vidiš koliko se, vidiš on crta koliko se povukla. Gleda glava i stoj. Imaš upalj ruk, dođi malo niš. Gde? Nešto je Теперь вот.
u jedinu rupu u danju. Sve vrati za sve mi smeta. Otvaram, vadim. To da. Doba. Rekni da mogam dobro. Plečka krvava. Brama. Paroš si. Ovo je slomljena. Da.
je, zna, slomljena. Znači, jedino što kod njega lepo su ruže, sve ostalo je... Ikriča ostaje. Yes. Da, malo ikriča, ali ovo ostalo nema neku ni visinu. Već je bio dovoljno zainteresovan oko Srne, ali vidjeli smo ga početkom sezone, možda čak i je to bio i mart. Kraja marta, isto na ovom potezu i posle smo dolazili više puta, ali nikad nije bio tu. Danas su se sklopile kockice. Mi smo ozbiljan posao radili, a? Jedna ženkica mala. Jačić. Svirčić. Abiricu uspešno. Vilaš na perspektivno grlo. Dalina. Osamdeset metara.
pravi kao. Čestitam. Taman za vađenje. Trojka, četvorka, pomo, zreo, ništa ne. Genetski. Dobro, ne vidi se tvoja slika. Dobio. Odlično, iza plečke. Gotovo, pašće. Gotovo, pašće, gotovo, ne, samo prepuni. Sačekaj. Sačuvaj čauru. Sačekaj, gotovo.